Veliki pozdrav ide za Adoksa, veliki pozdrav ide za Fejzovića, veliki pozdrav ide za Radu, veliki pozdrav ide za Nikolu, veliki pozdrav ide za Elvisa, veliki pozdrav ide za Dadu, veliki pozdrav ide za koga ćemo jevo, veliki pozdrav ide za Anđelu i to je to brat moj, moja braća, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, link mog Instagrama je dole u deskripciji, čekiraj, zaprati me i lajkuj moju posljednju sliku. E, a sad idemo brat moj da dobijemo nekog bravlera. O, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas ćemo brat moj, moja braća, da igramo nešto fantastično, a to je Bravo Stars i sa nama je jedan jedini neponovljivi konj Impe. Ha? Ha? Ja sam rekao. Ko? Ti, ko? No šta sam rekao brat moj ba? Šta sam rekao? Ja rekao konj. Nema veze. Dobrodošli vi ljudi moji u novi klip. Tako je, šta danas radimo Impe? Igramo Brawl Stars i danas će Šone da otvara kutije u koje će da dobije spajka. Dobra, ja kažem da nis dop ništa, ali ajde ako dobiješ, ja brišem svoj Brawl Stars. Važi, nikakav problem, zapam šta ste rekao, znači zapam te braćo šta je rekao. Uglavnom, lajkujte ovaj video, lupte taj subscribe i naravno obavezno upalite to zvonce i dole u komentarima napišite hashtag jesam, idi srce na komentar, može, može. E pa Impe, brate moj, šta ćemo mi, kako? Jesam spreman, jesam, jesi ti spreman? Ja ne znam, uglavnom pogledajte ofera, ovo je definitivno jedan od najjačih, najbrutalnijih ofera do sad, znači, vjerujem. Pazi, dobijam 2 megaboksa, 100 gemova i 2000 novčića, halo brat moj. Prejako. Pođe nije prejako, 11 dolara, rekao sam da ću sve pare sjebat na ovu igricu dok ne dobijem nekog bravlera. Tako, nikad da, žutno još ništa dobiti. Nemoj srat, jedino ako me nije Bravo Stars čuo, razumiješ, pa ono namjerno da me zajebaje. Uglavnom, vrijeme je da se ovo kupi, da se odmah otvori. Impe, evo ga, evo. Jesi to dobio koga? Nisam, brat moj, nisam, ali... Kontam dobio neko. Ma, nisam dobio 100 gemova, bolan, tek sam kupio, razumiješ, idemo u te nove nade. Šta će braća pisat dole u komentarima, Impe? Šta mogu... Pisat će... Šta ja znam šta će pisat? Slušajte ovako, u prošlom videu sam rekao da pišite, dajte, Bravo Stars, nešto u fazon, dajte Shone to Legendary Bravlera. Međutim, očigledno je da vi niste dovoljno spamovali, tako da je vrijeme da, znači sad ponovo ispamujete, idemo sad 2000 komentara. Znači ti što gledaš 5 puta, slobodno komentarši ovaj video, nije nikakav problem, uglavnom idemo. Znači 100 gemova, dobro, ouu, 2000 znači novčića, brate, to je odlična stvar, odlična život. Otaj mog, evo, ne daj mi Impe lagat. Ne dam ti, bogam ti, ne dam. Tako je, ajmo dalje, evo ga. Prvi megaboks. Idemo. Ništa u njemu nema, znači nema 6 stvari, ne vezi, dobro, dobio sam bonus, još neke 2, 6 gemova, može što ne bi moglo. Idemo Impe, drugi Brawl Stars. Ovaj, drugi megaboks, to sam htio reći, ajde, molim te. Što, Impe, 6? Ne, sorry. 6, Impe, tu je on. Tu je, braćo, šta sam vam rekao? Joj, šut! Znao sam, šuto! Evo ga, to je, on je, ne znam. Evo ga! Tara, jebem joj matir! Nisi bravler, jebem! Ne znam. Aj, jebem te živote. Dobro je, barem nek sam ja dobio bravlera. Aleluje, jebote, bez. Oj, brat moj, srtem počne preskakat. Jebote, živote. Aj, ako tam sad će Spike doći. Dobro je, šut, dobio sam mitik bravlera. Lajkujte ovaj video. Idim, dobit ćemo i Legendary u nekim od sljedećih. Zapamćeš te što ne rekao, znači Legendary bravler. Uskoro je tu. Izipa ovo, lajkujte video. Idemo 10.000 lajkova sad na ovom klipu. Zato što smo dobili brutalno bravo. Šone ba? Šta je sad? Pa ti nisi jel ovaj... Nisi motar. Nisam, očigledno. Ja ušao na tvoj profil, ti nisi ni počeo otvarat kutije. Ja ušao na tvoj profil i Tara je bila. Nije, ba, to te mi nešto zabagovalo. Uglavnom... Bila je, vidi, fazon dobio se. Hajde, nebitno. Mater, gdje vidio? Pa možda možemo tako vidjeti koga ćemo dobiti. Pa tako možemo vidjeti koga ćemo dobiti. Realno, ja sam mislim da si motar. Dobra stvar, zipa ovo. Kupit ću i token doubler. Znači, 500 komada dobijem za 19 gemova. Zašto da ne, isplati se realno. Tako da kupio sam i to je to. Evo nas, idemo. Znači, facecam mi se možda ugasi, možda ne ugasi. Nemam pojma. Na de pus ga, onako se ruža. E, izvinite, pa jest, ima i tog. Znači, izvinite, ali tako je. Uglavnom, Impe. Znači evo nas brat moj s 2 nova bravlera, vidi ovo Impe, joj! Hvala, ja sam ružni, joj, mitiko pojka. Impe, stani, jel ti danas izbacuješ taj video?
Jep. Jo, pa to je to bolan, pa to je to, drži sad. Šone, ajde, nabij ova govna. Oj, kad bi Šone znao, bilo bi to dobro, ali ajde, op. Opa, to je op, to, to je odlično, op. Dobro, loše, loše je, realno loše je na početku, ali na zato posle znači ima da kidamo. Bjež, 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 bjež. Ne privuče, majmo. Šut, šut, ništa, ništa s ti ne skira, ajmo ova, ovo dođu. Drbi me nos, stani. Ma nemoj sad bolan taktika, pića, kimpe, moramo igrati. Opa, okay. Opa, okay, to je to, opa, to je drži ih sad. Opa, spas, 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 oj, oj, sekunda, sekunda, ništa s ti ne skira, opa. Opa, polako, polako. Opa, stanču, dobro, deo će neko pogledati. Imam ultrast, moramo biti zajedno, moramo biti zajedno, šut, znači da bi neko... Dođi vam kod mene, dođi vam kod mene, polako, uuu, fuck, opa, fuck, fuck. Dođi, dođi, to dođi, to. Dođi. Ma to je to, druže, ubijamo, ubijamo, idemo, znači lagano, lagano, brat moj. Pokušao da pobjegne konj. Šuti, šuti, pusti budalu. Riješili smo jedan tim, Impe, riješili smo jedan tim, vrijeme da riješimo još tim ova. Joj, znam se pobitim odmah na početku, pa znači... Ma to bi bio hit. Ma džećeš, jači, joj, gdje ga privuć, privuć jednog gola, ja nemam sad, nemam sad, stan. Stan, op. E, sad imam, sad imam. Jes spran. Oj, stan, fuck, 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 fuck. Stan, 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 bježe. Ništa, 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 sve u redu, sve u redu. Zona je se smanjila, kao što možete vidite, i znači i dalje nas ima. Opa, dođi, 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 dođi. To je to, druže. Ma to je to, uj, feste jebu. I ja, sad, pazi, jel Tara pazi više ovaj, dijela damage-a na daljinu ili na blizinu, to mi nije jasno. Pa na blizinu, pošto svaki pogodi. Ništa, gledaj sad ovo, ajde. A šta su radio? O, iza! O, šta uradi? Uzmi, ubi, ubi, ubi govna, Šone, halo! Oj, šut, izjeba, se izjeba! To je to? 6, 5, 4, Šone, 3... Ništa, ništa, živ, živ, 100%. 1, odlično, ti preživi, molim te, ostani živ. Loš sam, loš sam. Ostani živ. Loš sam, ovaj, starcom, ali polako. Ma ne! Opa, to je... Ma tu, tu, ma druže, šta smo uradili ovo, šta smo uradili, braćo, lajkujte video, iskidajte taj like i subscribe button, nemoj me ništa volam pitat, znači, idemo, idemo, tako je, tako je, znači, Impe, da li si ready, da li si ready, jesam, ma da ubijemo sve, drži, drži, oj, kad bi ja još znao igra s njom, oj, Impe, ubij, ubij govno, pa što ubij, pa normalno da je mrtav, šuti, to ne, ovaj moj džin isti i ti debeljuca. Jel, jel, a ja brekuo da sam ja malo puniji, ne, ne znam, ali ja brekuo da sam malo puniji. Ne vezi, ne vezi, dođi vam, dođi vam, dođi vam taktika pića, Kimpe, sve ili ništa, braćo moja, sve ili ništa, a prije da će biti ništa. Okej, okej, uj, ajde ih privučemo, oj, kad bi ja znao na nišan. Privuko sam ga, alđava. To, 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 šuti, ubili smo ga, ubili smo ga, šuti, evo ga, ovdje lik. Imamo tri. Uj, jes dobra ova, jes dobra ova. Polako, polako, nije ona loša. Op, op, šut. Stan, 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 ništa, polako ovo, sam. Ovo, fuck, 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 bjež nazad, bjež nazad. O, šta je ovo, Impe, svi igraju s ovim? Koncentracija, Šone, a joj, a joj, evo ga, Karlo, mam, ajmo gore. Oj, bježe, ostane ovdje, ostane dobro, ovdje. Dobro, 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 živi smo. Polako sad, op. E, ovaj naš, nije. Nije, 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 opa, opa, on je, sad, aj, gotovo. Dobro, ja sam preživio. Ne, ja sam, sad sam preživio. Ja sam nešta ćeš. Aj, bože. Nema veze, ej, dobro, u plusu smo. Dobro je, aj. Dobro je, plus 2, super, ba, ja i zaboravio, druže, ja i zaboravio. Ništa, bratine, moje fejske me se ugasi upravo sad i ujedno je ovo kraj ovog brutalnog videa. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ako jeste, lajkujte, subscribeujte se na kanal, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šanta. Vidimo se i čujemo uskoro.